Prošlo je vreme tih koji su batinama od nevinih ljudi iznuđivali priznanja, poručuje za Informer Zoran Marijanović, optužen da je 2. aprila 2016. ubio suprugu Jelenu na nasipu Borči. Ljudi, nisam ubica, niti neko ko koristi substance, ali nažalost moju istinu godinama niko nije želeo da čuje. Optužbe koje je jedan bivši policajac utorak javno iznao meni da sam ubica i ko koristi substance, strašno su laž i treba da ga je sramota, dodaje Marijanović. Marijanović inače prekjuče na sudu ponudio 4 nova dokaza da nije ubio suprugu. Međutim, baš u vreme dok je Zoran u sudu predlagao da se ti dokazi uvrste u spise, Žarko Popović Pop, nekadašnji šef odeljenja za krvne delikte u Beogradskoj policiji, u emisiji na TV-u Happy tvrdio da je Marijanović neko ko koriste substanci, da je 99,9% siguran da je Zoran ubica. Marijanović je sklon konzumiranju substanci, ima dilera koji mu prodaje to i to nije ništa novo, izjavuje Popović i dodao. Sa 99,9% sigurnosti mogu da kažem da je Zoran ubio Jelenu i lično ne verujem da je ona nasmrt pretučena u kanalu kod nas i po Borči. Mi ne znamo tačno mesto gde je zaista ubijena. Zoran je mrtvu Jelenu donao na nasip i tu je bacio u kanal. Kada je to uradio, njoj je spala patika i onu plavu duksericu nađenu pored kanala Zoran je naknadno donao i tamo bacio. Drugo, nigde oko kanala nema tragova njenih patika. Blato je bilo svuda okolo, a patika čista. Na čarapi i na njenoj nozi takođe nije bilo blata. Marijanoviće su pogodile ovo Popovićeve tvrdnje. Poljuljani su dokazi. Pred višim sudom u Beogradu suđenje Marijanović ulazi u završnu fazu. Opšti utisak da su ključni dokazi tužilaštva protiv njega ozbiljno poljuljani.